Da li verujete u horoskop? Da, ja sam dupli lav i mi verujemo u nas. Čaj, da li si ti to upravo izgovorila? Ubit ću se. Čuti ovnu. A brate, ne verujem ja u te stvari, jebote. Klasična vodolija. Ja nemam horoskopski znak. Boli me. Izvini, a prepotentni, nadobudni lave. E, nismo prepoznali ulazak tog moćnog horoskopskog znaka među nas opične znakove. Nema veze, tu sam ja da vas naučim. E, a jedina svrha postojanja njenog horoskopskog znaka jeste da se divi sama sebi. Jer niko drugi neće, naravno. Mi bar imamo svrhu. Jao, guslane, brate moj. Pa od tebe nisam očekivao da veruješ ove gluposti. A šta nisi očekivao? Pa ja sam ti klasičan rak, ja sam ti zaljubljive prirode, ja sam ti moćan kao Apolon. Apolon? To ona je Slovčana, a? Šta ti to neka fora? Šta, čekaj, šta? Sad ću ti objasni me nešto. Jedini koji te gleda Slovčana jeste prijanik. Ne zanima me, brate. Ne interesuje me uopšte. Ali, Vlade, što se ponašaš ovako? Ču da te šinem sad jednom prekustiju, ti pogani. Slušaj da ti kažem, ti znaš kakav sam ja kad poludim. A kako ja to mogu da znam? Pa dobro, kako mi mogu da znaš? Pa eto. Ali primetio si koliko sam veliki. Ogroman si, brate. Slušaj, ma šećer što je mila ođe. Inače bi bila belaja. A piš me za... Nemaš horoskopski znak. Pa, mama mi je rekla tako. Ne možeš čoveče da nemaš horoskopski znak, svi imamo horoskopski znak. Dobra, i kad si rođen? Ne znam. Kako ne znaš? Pa mama mi nikad nije rekla. Zašto? Umrla. Arogantni, a prepotentni, umišeni, usamljeni. Da, veliki lave, ima da ostaneš sama na kraju. Bolje sama nego sa bilo kim. E, tu priču svojim mački. Debilko jedna. Ti si debilka jedna. Vlade. Molim. Pa palim te golim. A izađi iz kadra. O, sad ti ga šuhnuo, brale. Mila, smo završili ođe. A Nešo, nemoj uvijek da mi se obraćaš, pojenta je da snimim prirodne reakcije. Dobro, Mila, evo sad ću da šedim. A ne moraš da sedneš, završili ste. Vlade, ajmo. Čekaj, brate, stani, sad će kafa lagano, pusti se, evo. Ja tebe stvarno ne razumijem, evo, od sami moga rođenog, ne razumijem te, evo. Ej, Gusane! Molim. Opa! Izvini, mi se stvarno nisam znala. Sve je okej, okay, lagano. Ne, to je do mog horoskopskog znaka. Mi tu nekad ponekad tako kažemo nešto što ne mislimo, ali... Jovana, po tim je problem, ostao bi sam, ali... Naravno. Izvini još jednom.
nešto. Aha, izvini, ako sam te uplašio, to nije mi bila namjera, stvarno. Nego, Mila, gdje si pošla? U WC. A, lijepo, lijepo. Treba ići u WC, ja. Da. Ti treba nešto možda? Pa, Mila, ja sam htio da ti se izvinim za ono od malo prije, eto, Milan, to meni uopšte nije bila namjera. Znam nešto, sve u redu. Baš lijepo što je sve u redu, eto, baš lijepo. Nego ja sam htio da ti kažem... Kaži. Mila, ja sam primijetio i gledao sam i shvatio sam da ti ovo sve jako lijepo, ti to režiraš moram da ti priznam da si ti jedna jako pametna, jako smjerna djevojka. I da si nada sve jedna jako lijepa djevojka i da... hoću da kažem da te voli kamera i da... Hvala ti, Nešo, ja to sve isto mislim za tebe. Sad stvarno moram da idem do WC. Važi, Mila, srećno! Jesam li ja to rekao srećno? Jesam li... Dobro, to sam i mislio da je kažem. Jel ona meni rekla da sam lijep? Što je tebi ne bi napravio dete? Milutina, moram te, ne glupiraj se sad. Pa prosim, samo kažem šta. A? Jedno. Ti bi stvarno hteo dete sa mnom? Da, malog Miću. Muško. Okej, može voli žensko. Može to biti žensko, znaš. Kretenčina jedna retardirana! Budalo jedna! Pa pričala sam s Vladimirom, rekao je da imaš majku! Kretenčino, glupa! Budalo jedna! A ti se skloni! Molim te se skloni! Smetaš! Molim te se skloni! Meni ne smetam, mislim, možda bude ostaje. Aj beži! Skloni! Ti si debil! Ne udaraj mog dečka! Mada, on je bolestan! Pa šta, znam da je bolestan! Svi su bolestan! Od globa je bolestan! Niste normalno! Sad ću joj lekova, svi koja ne pričam s njom već godinu dana. Dobro, šta fali, lepa je devojka. Ali je lepa devojka. Pa dobro, nije lepa kod ti, ali lepa. A reci ti meni, Vladimir, si ti stvarno naterao Miću da obrije brkove? Pa kad su mu glupo stajali, brate. Vlada, stvarno imaš potencijala nekada. Stvarno, a? Ne loži se, moj. Dobro, smoći tebe, Vlada. Evo, gledaj telefon.